Ćao drugari, trenutno je na Marakani akcija davanja krvi, ali pre nego što nešto više kažemo o toj temi, Ana, ćao, predstavi nam se. Ćao Anja, zdravo drugari, moje ime je Ana Nikolić, jako sam srećna i jako sam uzbuđena i jedva čekam da vidim kako će zapravo sve ovo funkcionisati. Nadam se da će biti zanimljivo. Ana, zašto smo mi danas ovdje? Hajde odmah da te ubacim u vatru. Pa danas smo ovdje zato što je u toku akcija dobrovoljnog davanja krvi i za nas je pa dosta veliki red, zar ne? Već dosta ljudi je dalo krv. Ovdje jutros kada sam stigla je bio red do rampe. Čak do rampe, da. Čak do rampe. Medija centar je pun ljudi. Pun. Mislim da će ljudi onaj rekord od 900 ljudi danas da dođe do 3900. Možda čak i više. Možda. Vidjet ćemo naravno do kraja dana koliko će ljudi dati krv. Naravno i sutra je akcija. I sutra traje akcija. Od 10 do 18 časova možete dati krv na Marakani. Budite humani, naravno pozivamo vas da prisustvujete ovoj akciji. A sada Ana, šta bismo sada mogli da radimo? Možda da ih učlanimo u klub? Pa što da ne? Da, možemo da im podelimo ove... Da vidimo ko je raspoložen da bude dodatno zagrejan za cijelu ovu priču. Tako je, možemo da im pokrenemo, da im damo ove papiriće, da ih popune i tako postanu članovi našeg kluba. Ajmo. Realno bolje je kada nas je više. Tako je. I idemo da ih pitamo zašto su oni danas ovdje i kako da li je ovo prvi put da daju krv možda. Ajmo. I tu smo sa prvim sagovornikom, on je posljednji u redu. Od kada čekaš ovdje? Pa još 5 minuta. A 5 minuta? Tek sam stigao. Dobro, znači brzo ide. Pa brzo. Brzo. Znaš kako je jutros bilo? Do rampe je bio red. Pa vidio sam, da. Ljudi su čekali po 2 sata. Da. E, drugari, sada je sa nama jedan od mlađih sagovornika. Zdravo, kako se ti zoveš? Luka Čekirevac. Luka, koliko ti imaš godina? 12. 12. I kaže mi, ti si došao ovdje da držiš tati strah, jel? Da. Da li si ti već član našeg kluba? Nisam trenutno, mada bio sam. Bio si? Bio sam, evo ti ovaj papirić ako hoćeš da ga popuniš i da ponovo postaneš član. Pa iskreno razmišljao sam se dugo, mogao bih. Znači ti si došla sa tatom kao njegova podrška, da? Da. Dobro. Da li se tata plaši da dođe? Ne. Ne? Pa što si onda ti sa njim? Da mu pravim društvo. Da mu praviš društvo, da. Koliko već dugo čekate ovdje? Pa jedno 20-ak minuta. 20-ak minuta. A brzo ćete stići na red. Verovatno. Verovatno. Da li je ovo tati prvi put da daj krv? Ne. Ne? Ne. A koji je ovo? Pa ne znam. Koji je ovo? Dosta puta davao njegovoj školi. Da li prvi put daješ krv? Nije, ovo mi je ovdje treći ili četvrti put. Na Marakani? Na Marakani, da. Lepo. Tako da imam staž. Znači ne plašiš se? Ne plašim se. Dobro je. Trenutno se nalazimo kod medija centra, ovdje je malo veća gužva nego napolju, jel da? Tako je, došli smo unutra da vidimo kako se naši davaoci osjećaju, ipak je ovdje malo veća gužva. Kao da, što i koliko dugo čekaju. Čekajte, da vidim, imamo prvog sagovornika. Sagovornike. Ćao. Ćao. Koliko dugo čekate? Pa nekih 15-20 minuta. 15-20? U stvari ovo ide brzo, jel da? Pa ja bih rekla. Samo u ovom delu? Samo u ovom delu. Aha, a ispred se čeka još isto toliko. Pa dobro. Ali vredi, zar ne? Vredi dobre, spasiti nekome život. Tako je. Tvojih 5 minuta neće ceo život, što bi se rekao. Bravo. Da li ti ovo prvi put da daješ krv? Ne, ovo je, mislim, 9 ili možda čak 10. A koji put na Marakani? Treći. Treći? Treći. A tebi? Tako isto, treći, četvrti put. Na Marakani? Da. I? Recite nešto drugarima da to nije ništa strašno. To nije ništa strašno. Prošli put kad smo dali protiv Krasnodara krv, prošli smo aha, dalje. Aha, i da, i tada jest, je održana akcija davanja krvi. Jest. I tako je, mislim da će biti ovaj put oboreni rekord. Sigurno će biti oboren rekord. Ja mislim da je već sada on. Biće preko 1500 jedinica krvi, ja mislim, ako ne i više. Tako je, mi poklanjamo kartu za utakmicu sa ekipom Young Boys. Tako, to znate? Znam. Naravno da znate. Naravno da znamo. I pretpostavljam da ćete doći na utakmicu. Naravno. Šta očekujete? 2-1. Za nas, naravno, 2-1. Pa 2-1, prvi smo mi prvi, 2-1. Dobro, tip? 2-0. 2-0. A možda 3-0?
Kako da se ponovi, ja. Kako je bilo 2004. Kako je bilo 2004. godine? 3-0. Žigić, Dudić i Milinović. A vi sve znate. Kako ne. Pratite Zvezdu Stopu. Hvala vam, momci. Hvala vam. I sreću. Hvala. Ćao. Ćao, ja sam Luka. Ćao, Luka, drago mi je. Da li si član našeg kluba? Naravno da jesam. Jesi? Jesam. Odlično. Znači, tebi ne treba ova pristupnica? Ne, ja dolazim ovdje da dajem dobrovoljno krv, zato što verujem u humanitarnost, kao što vidite, ovo je moja majica, propagira neke lepe stvari i tako dalje. Svaka čast. Da. Koji ti je ovo put da daješ krv? Pa iskreno, nisam tačno siguran, ali ja sam ovdje napisao 11. Prestao si da brojiš, jel da? Pa da, prestao sam da brojim, evo, 11. Ali tako, ne, od srednje škole sam je davao krv. Od srednje škole? Da, i onda i na fakultetu, i u bibliotekama, aha, ali prvi put na Marakani. Koji rezultat očekuješ, Kutrk? Pa ja uvijek očekujem da će Zvezda da pobedi, a ovog puta imamo i razloga da verujemo to, zato što prvo, jako smo dobra ekipa, imamo i ta neka nova pojačanja i imamo i tu hemiju u ekipi koja postoji. A i kako istorija govori, nekako je sve predodređeno da bude 3-0. 3-0? Za Zvezdu, da. Aha, da, kao 2004. godine. Pa da, koliko se sjećam, bilo je isto 2-2. Bilo je 2-2 tamo, kod njih, pa na strani, onda 3-0, 3-0 ovdje, tako da čim bio bih ja zadovoljen i sa 2-0 i... I sa 1-0. 1-0, ali opet nekako, da, neka, kako bi to rekao... Da se ponovi istorija. Da, da se ponovi istorija, jednostavno. Hvala ti, Luka. Ana je odlučila da bude humana danas i da bude davalac. Ćao, Ana. Je, gde si, Anja? Kako se osjećaš? Pa, moram ti priznati... Sada si i ti jedna od ovih... Pa, ja se trudim da uvek kao ispoštujem tu neku humanu stranu. Da. Još pogotovo kad se nalazim ovde, to je onako već neki malo lepši osjećaj. Da, tako je. Meni je mnogo krivo što ja danas ne mogu da dam krv, ali nema veze, kad prođe 6 mjeseci... Pa, nema potrebe da ti bude krivo, zato što sama želja tvoja da pomogneš nekome je dovoljna. Reci našim drugarima da ovo nije ništa strašno. Pa naravno da nije, ali naši drugari moraju da znaju da moraju imati 18 godina ako žele da daju krv. Naravno, imamo i granicu. Da, i... Morate imati 18 godina. Tako da... Svako ko ima preko 18 godina, neko dođe da da krv. Imamo i poklone, kao što sam malo pre rekla. Dobit ćete kartu za utakmicu protiv ekipe Young Boys. I mislim da je to vredna nagrada. Pa ja mislim da jeste. Em spasite nekome život, em dobijete kartu za utakmicu godine. Ana, kako si? E, odlično. Baš mi je udobno ovdje ovako da ležim. Mogla bih do sutra da im dajem krv. Jesi li sigurna? Pa dobro, sad baš... Tijela to baš i ne bi podnalo. Pa dobro, samo u normalnim količinama, ali da je meni udobno, udobno mi je. Kako ide ova procedura? Šta prvo uradiš? Popuniš onaj papir, jel da? Prvo se popuni... Informacije o tebi. Da. Tu ono osnovni podaci, ime i prezime, da li ste nekada davali krv i neke njima bitne informacije. Zatim prolazim pregled gdje mi vade krv iz prsta da vide moj hemoglobin i da li sam ja uopšte sposobna da dam krv ili ne. Ukoliko prođem... Vidimo da jesi. Da. I ukoliko se to prođe, onda idemo kod doktorke gdje mere pritisak i ono osnovne vitale i nakon toga prelazimo na samu proceduru davanja krvi. Volim Zvezdu. Ćao, Mališa, kako se zoveš? Uroš. I koliko godina imaš? Imam 9 godina. Nažalost, nemaš dovoljno godina da bi dao krv danas, ali tu si vjerojatno da daš podršku tati, jel da? Da. I da li je ovo tati prvi put da daje krv? Ne, on je više puta davao. I ti si drugi bratom, jel? Da. Drugi? Više puta? Da, više puta je on davao krv. Znači, tata se ne plaši? Ne. Ne? Bar mislim. A vi kada porastete, da li ćete vi? YouTuberka. Radim na kanalu Zvezda Kids. A. Evo, tvoj bata zna ko sam ja. Ja pratim Zvezdu. Pratiš Zvezdu? Da. Stvarno? Da, gledao sam kada smo,
kada smo igrali, kad si ti bila sa Noletom i kada ste komentarisali novi ovaj semafor Zvezdin, kad ste bili na Majdanu. Znači, pratiš kanal Zvezda Kids. E, meni interesuje kakav je sad osjećaj. Odličan osjećaj. Nije prvi put, 9 ili 10, kao što sam rekao na početku, 3. Zvezdi, tako da lepo je. Lepo je. Tamo imam viška krvi. Tamo da pomogneš. Tamo da pomognem. Tako da... Jer to je malo, nekome znači... Mnogo. Mnogo. Sad kad se skljamo... Koji su prvi utisci? Da li smiješ tako brzo da ustaneš? Pa ona je rekla kako god da se ja osjećam. Rekla je sednem samo malo, čisto onako, reda radi, što bi se reklo, ali ja se osjećam dobro, tako da mogu normalno da funkcionišem. Da li ćeš ponovo davati krv? Naravno, kad god mogu, svaka 4 mjeseca, ako me nešto ne bude sprečilo, ja ću biti voljna da nekome pomognem. Imaš li ti neko pitanje za mene? Ja sam odlično, nažalost nisam dala krv. Pa nema veze, vidiš kako je ovdje atmosfera. I dalje sam tužna što ne mogu danas da dajem krv, ali dobro, eto. Nema veze, sljedeća akcija sigurno ću ispoštovati. Drugari, došlo je vreme da završimo ovu emisiju. Ana, kako ti je bilo danas, obzirom da si prvi put sa nama? Pa meni je bilo odlično i ako se ovako nastavi, ja ću biti veoma srećna što imam tu priliku da radim sa tobom. I nadam se da će se i njima isto dopasti ovaj naš način rada, tako da kažem. Da. Ja se odlično osjećam, dobro mi je, nemam nikakve teskobe, tako da preporučujem svakome da da krv. Tako je. Pozvaćemo još jednom, naravno, da dođu da i sutra daju krv. Naravno, sutra da ponovimo isto od 10 do 18 časova. U medija centru na stadionu Rajko Mitić. I u 100 poklon karta za utakmicu. Tako je. Dobra, Ana, mislim da je došlo vreme da završimo ovu emisiju sada stvarno. Podelili smo i ove pristupnice za članstvo. To je to, ovdje je naš posao gotov. Ovdje je naš posao gotov i nadamo se da će još dosta ljudi dati krv. A vi zapratite Zvezda Kids kanal? Zna! Zapratite kanal Zvezda Kids i lajkujte video. Ćao, drugari! Ćao, drugari!